Aimen Izuka. Κόλλο ο δάστρος είναι. Αιθιόπια. Κόλλο. Νταμία. Βιβέρια. Ωβα. Σπέτο. Λιμπούτι. Κόλλο. Γκρινέγια Πισάου. Κόλλο. Ο παπάς μόνο μας. Κρένω τάκο что smo imali neke stare pasoše kući, pa se on igrao sa njima i to mu je toliko interesantno bilo da je, kad je video zastavu Srbije, da ga je to toliko asociralo na pasoš. I bio je oduševljen time. Pa smo mi kupili Atlase, jedan, drugi, kako god. I onda je jednostavno počeo da uči. Mislim da uči, on je pitao šta je to, ja mu kažem, da si ta država. Da, je to veoma brzo upamtio. Vrlo brzo, za par meseci, možda tako nešto, 3-4 otprilike, je on već naučio skoro sve zastave. I onda, kada je sve to savladao, krenuo je dalje da uči. Onda je počeo glavne gradove, a sada u zadnje vreme uči i države u Americi, ove Sjedinjene Američke Države, pošto je sve ovo savladao i više mu je dosadno i onda je sad krenuo na ovo. Ajde, pričaj. Devo si je ovde Minska samo. Dobro, šta još znaš? Moldavija, Kišinjev, on je ovde. Šta znaš? Ajde, kaži nešto. Slovačke, Bratislava. A da te pita tata nešto? Koji je glavni grad u Uzbekistanu? Sad glavni grad Evrope idemo. Sastave pravi, ne znam, od kockica, od svega što može. Pre neki dan je uzeo kuhinske krpe, naređio različite boje i kaže to je ta zastava. Mislim, svuda gde vidi on, eto, nađe neki, u svemu vidi zastave. Ajde, ispričaj nam ovde zastave i glavne gradove. Argentina glavni grad, Buenos Aires, Uruguay, Montevideo. Dobro. Paraguay, Asunción. Brazilija. Chile. Santiago. A Peru. Peru. Glavni grad? Vima. Ovo je Mars ovde. Ovde je Jup. Neko je kao na velika. Irska. Ovo. San Marino. Ovo. Slovenija. Malta. Vatikan ovde. Crna Gora. Bosna i Hercegovina. Hrvatska. Bugarska. Rumunija. Srbija. Grčka. Makedonija. Albanija. Belorusija. Litvanija. Letonija. Estonia.